Konkurs je bio otvoren od 13. do 31. marta ove godine. Realizovala ga je Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj grada Novog Sada. Ukupno je bilo prijavljeno 15 ideja, od kojih je 5 nagrađeno. Nagrade je uručio šef Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj Goran Sečujski. U pitanju je projekat WeLive ili novi koncept javne uprave koji je zasnovan na mobilnim servisima u čijoj izradi učestvuju građani. U prevodu to znači da su naši sugrađani imali priliku da u jednom periodu kroz jednu aplikaciju, odnosno jedan portal, postave predloge svojih ideja iz 4 oblasti iz kojih trenutno imamo otvorene podatke. To su oni podaci koji su trenutno dostupni na neki način javnosti i koje kasnije na osnovu tih ideja programeri i dizajneri koji će kasnije učestvovati u realizaciji ovog projekta moći da prave aplikacije na osnovu 5 ideja. Ideja je olakšati korisnicima ponudu grada, istakla je prvo nagrađena. U njenom slučaju kulturnih dešavanja koji bi aplikacijom bila objedinjena. Da se napravi aplikacija u kojoj bi bilo objedinjene sve informacije o kulturnim dešavanjima u gradu za određeni datum ili određeni dan ili vreme, da vi možete na jednom mestu pogledati šta nudi i sinagoga i pozorište mladih i bioskop i Matica Srpska, a ne da morate pojedinačno da tražite po sajtovima ove informacije o tim dešavanjima. Cilj konkursa je unapređenje efikasnosti javnih servisa na bazi otvorenih podataka putem mobilnih aplikacija u oblastima ekologije, kulture, turizma i saobraćaja. Kako je rečeno, bit će organizovano krajem godine takmičenje kroz koje će se realizovati nagrađene ideje. Takmičenje će biti organizovano pod nazivom Hakaton.